Zvaničnici Evropske unije su ogorčeni zbog insistiranja Sjedinjenih američkih država na konfiskaciju ruske imovine u korist Ukrajine, verujući da će mere Moskve, ako na njih odgovori, prvenstveno uticati na Evropu, a ne na Sjedinjene države, piše Washington Post. Na prošlonedeljnim godišnjim sastancima Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke u Vašingtonu, američki zvaničnici izvršili su pritisak na nevoljne evropske kolege da koriste blokiranu rusku imovinu, navodi se u članku. Tokom sastanka ministarka finansija SAD-a Janet Yellen sastala se sa Evropljanima u nadi da će postići kompromis. Prema pisanju Lista, zvaničnici Evropske unije su odbili da konfiskuju rusku imovinu, strahujući da bi to moglo da naruši međunarodno pravo, da potkopa poverenje investitora u euro i da izazove uzvratne mere Rusije. Istovremeno, neimenovani predstavnik američkog trezora rekao je za publikaciju da ministarstvo smatra rusku suverenu imovinu održivim srednjoročnim i dugoročnim rešenjem za problem finansiranja Ukrajine.